pa da živi. Ko te jebe, bre? Jel ti ona kriva za to što si ti radila? Jeste. Šta to ona ti kriva što si ti kurvala po putu? Ja se nisam kurvala. Ne, nego si je pravila budalom. Ni to. Monstruozne stvari. Pa proći to nam Darko poruke, bre. Ljubavi, mače, pile, kuće. Za svadbu hoćeš da se tetoviraš. Pa nije ti ona to uradila, nego ti njoj. To nije istina, to poruka moja nije. Ma tvoja, čito Darko, čito tvoja. Iz njenog telefona tvoja poruka. Ma nije, ja to napisala nisam. Jesu, Darko pročita. Pa ne, nisam. Ne bi to sve samo ostavio da odmah. Ostavio da odmah. Neću. Ostavio, nego, šta ćeš da je maltretiraš? Neću da je maltretiram. Pa vidiš da neće ja priča s tobom. Hoćeš da je dogrećeš? Neću da se sklonim, hoću da je kažem šta ima. Ma neće, nije joj dobro, hoće da odmori, pa će joj biti, pa vreći će ževo. Ne, neću. Ne mogu da pričam, loše mi je, popila sam da tleke loče. Neću da te diram, neću da te diram. Neću pričam, pa vam skloni se. Dobro, nemoj ti da pričaš, ja ću da pričam. Neću da pričam, da spava, da se odmori. Anita, ti si ceo dan spavala, odmarala. Još jednom mi spomeni ženu, jebaću ti mamu ovde. Svaki dan dok sam ovdje, jebaću ti mamu, dobro ti neće biti. Ma slobodno jebi. A mislio sam iz poštovanja prema njoj reći da ti ne kažem, ali pošto si sama takva kako jesti, jedno smeće raspalo. Pa to je mišljenje tvojih prijatelja. Nije mišljenje mojih prijatelja, nego moje mišljenje. Pa ako hoćeš, ako hoćeš, Marko je rekao da ti namerno, on je to radio, ne, Anita, lažeš kao izraze. Evo da ne bi što je Aleksandru. Šta ti se klela u dete da nisi pisala, ti se kuraš u dete ko da si ga na kanti našao. Šta tebe kuraš? Jesi se klela da nikad nisi pisala. Laže, niko ne razvoj, ali ti li ne jebe me povecao. Lažeš, Anita. I ne šaljem gole slike nekome i ne prca se sa drugima dok imam ženu. I šta ćeš sad? Neće priča s tobom. Dobar, neće ni ti da kažeš da ona hoće... Evo, rekla ona! Ne mogu da pričam s tobom od lažnje! Što ćeš da je maltretiraš i dalje? Ne mogu da pričam, popiraš... Malo si izmaltretirala, hoćeš i dalje? Da je monstruozno maltretiraš ovde. Ja ne maltretiraš. Maltretiraš je. Ako ona kaže da je maltretiraš, znači da je maltretiraš. Ne, ne maltretiraš. Ne možeš ti da znaš da li ti nju maltretiraš ili ne? Pa znam. Po čemu znaš? Lepo znam. Što si bila 4 mjeseca s njom? Dobro, da li sam bilo 4 ili koliko, nebitno. Vrlo je bitno. Nije. Vrlo je bitno. Maltretiraš breže, što ćeš da ju ubiješ? Je ti to cilj? Kad već nisi zakamuflirala ovu priču, sad bolje je ubij nego to. Šta? To je poenta. Ti to poenta, Anita? Te nije sramota da i dalje to radiš tako? Šta radim? Pa tu žena kaže da je pustiš da se odmori, nije joj dobro šta si uradila. Dobro, nek se odmori, neću da je pipnem. Šta ne ti, nemoćeš da sedneš toko bolestnica? Da legneš u krevet, šta pored nje da je grlo? Da legneš da je grlo, posle svega. Šta vas briga? Evo brigam, meni je više stalo do nje nego tebi, veruj. Pa i šta je razli? Pa neću da je diram. Pa skloni se, pusti je da odmori. Pusti me, jedva me smirile tablete, pusti me! Jel ti lepo sad? Ne mogu da te gledam očima. Jel ti lepo? Vi ste sad napravili ovo. Ko je napravio ovo? Nećeš i vrtiti tu priču, nema šanse. Nema šanse da vrtiš tu priču da je neko kriv. Ti svoje sranje sama peri. Ma sama i hoću! Sama je pusti da odmori. Ma sama i hoću da je pere. Hoćeš da je pustiš da odmori? Pusti je, neće ona s tobom. Pa pustit ću je, neću da... Pa pomeri se od nje sad. Pa sad trenutno... Pa pusti je da je bude malo bolje da dođe sebi. Pa ne možeš maltretiraš i neće da te vidi. Vidi na šta liči, jel ti nije žao? Nisi došla, legla si u krešu. Nema, tablete smo bacili koje si krišom unela. Bacio sam u WC šolju. Tablete, bensedine. To nisam krišom, to dobijem skapije. Ne, to dobijem skapije i taložiš ih tu punu činiju. Okej. Okej, pa? To ne postoji. Pa nisam ni došla po to. Pa šta si došla? Došla mi da uzmaš što mi treba. Evo, uzmi, ajde. Uzmi, dobro, nek uzmaš, uzmi svoje stvari, ajde. Pusti je sada, pusti je da odmori, pusti je da se naspo... Usrala si je. Okej, znam! Dobro, pa pusti je. Znam, dođi mi se ubijem, znam! Ne dođi, pa boli te. Znam! Ne boli mi korac, znamo da mi Aleksej umro, i majka i braća, znamo da mi svi umreli ako sam to radila s nekom namerom. Pusti je sad odmori. To dete kod da se ga na kanti našla. Okej, pusti je da odmori, pusti je da odmori. Sad si kriva i sad treba da je... Kriva sam znam! Pa pusti je, nemoj je maltretirati. Malo si je izmaltretirala. Ne želim da je maltretirala. Pa vidiš da to upravo radiš. Ne želim da... Svojom psikom i drekom i piskom. Pa vi me terate da vrištim. Ma ko te tera da vrištim? Pa smo te mi terali i da se dopisuješ. Nije sama sam kriva za to sama. Pa onda je pusti, nije joj dobro. Pusti nije dobro, ajde. Molim ti si skloni. Kad te vidi, nije joj dobro. Molim ti, popila sam 3 bromazepama, srce, svi nisam mogla... Pusti je na miru, jebote, ćeš da je ubiješ ovde. Jel ti stalo da joj bude dobro? Biće joj dobro, hoću samo da izrećem 2 reči da se ne može sada. A reci joj drugi dan. Pusti ženu da dođe sebi. Ušla je u šiša bar sigurna u tebe, rekla ti pipi volim te i saznala što je saznala. Da li si normalna, bre?
Imaš li osjećaja za bilo koga sem za sebe? Ma nemaš, ali ti upravo radiš ono što ti želiš. Dobro, ne želim onda celu noć onda. Pa to upravo pričam. To radiš zbog opet sebe. Opet svoje dupe gledaš, opet svoju... svoju... I boli te kurac kako gledaš što liči bre natečena, srce će je opaliti. Anita, evo razum... Okej, ne voliš je. Okej, ne voliš je, u redu. Ko kaže da je ne volim? Ko ga voliš? Ko kaže da je ne volim? Ti, koja je okrećeš protiv mene, došla si kao mama. To mi je majka rekla da ti... Pa serem joj se usta, evo odmah ti kažem. Pa to mi je majka rekla da ti... Šta sam pričao? Pričao sam s tobom koja je klošarka. Ti si pričala koja je klošarka, tvoja majka. Ti meni, ti meni, na zidiću. Da je klošarka, nisam sigurno rekao. Ti meni, na zidiću, koja te koristi, hoće ti uzme pare da bi dala tvojoj braći i da joj je malo 5000 evra. Pa to sam mi rekla. Maki. Pa što je to? I to šta sam ja rekao za stolom? Ja ništa drugo nisam ni rekao. Šta sam ja rekao? Pa ne znam, ona je meni tako rekao. Pa si gluma bila. Marko, Marko. Ona je meni tako rekao. Pa si ti gluma. Pa ona je meni tako rekao. Pa šta neće se skloniti? Hajde, zađi, brate. Hajde, budi normalna, jednom izađi. Pusti je stvari, idi, lezi negde. Pusti je, pa pričajte sutra ili preko sutra. Nemoj ubijati ženu. Neću da je diram. Ma ne, ma neću da je diram. More, nemoj neću da je diram. Onda izađi ako nećeš. Izaći ću kad budem pela, neću da je diram. Ja ću neću da je pipnem, ja. Dobro. Znaš kad uđeš kod nje opet, znači, stresiraš je dodatno sada, izađi. Ma vidiš da te moli da se skloni. Ne može pa to vi tako. Sad pravite ma koji ti praviš problem, žena nas je zamolila da je ostaviš na miru i da ti ne damo da priđeš zato što tvoje prisustvo je uznemirava. Ne pravimo mi, ona je tražila i pre nego što si došla. Ne mogu da te gledam, udarit ću te, uradit ću ti nešto, nažao. Ne mogu da se smirim i od tableta i sad kad me smirilo, sad ovo radiš, smorit ću. Ne radim ništa, nisam došla s tom namerom. A svojom god rekla je da ju ne prilazi. Ti se tako smeće, izađi, pusti je da odmori sada. Sutra, prek sutra, pričaj ako ti se priča, pusti je, loša joj je, Anita, loša je, stvarno joj je loša. Ne možeš ti, Anita, kad ti odlučiš, ženi si uradila šta si uradila, daj pusti je da se smiri pa će te pričati. Pa nisam došla, pričam sa njom. Pa šta ćeš pomeriš, jesi ti bolest? Nisam se, htjela sam da ih šapnem nešto i da odem. Ili šapnem sutra. Ne, hoću sad samo da ju... A šta hoćeš sad? Ti opet o sebi pričaš. Kako će da odreaguje, ne želi... Žena te moli da se skloniš. Na sve što si joj uradila i ovo joj sad radiš. Moli te da se skloniš. Ona tebe moli posle svega što si joj uradila. Ti si toliki monstru. Okej, nek budem monstru, nek budem poveran, nek budem šta hoću, mora me je kurat. Ma budi ti šta hoćeš, samo pusti ovu ženu, bre. Neka sam bolesna. Si jako bolesna. Neka sam bolesna. Sam mislio iskreno da nisi, da si ti nešto promenila, kao da ti si bolesna. Neka sam bolesna. Ti si jako bolesna. Ako šta si došla da je maltretiraš? Ne, nisam došla da je maltretiraš. Što se ne skloniš? Ako je tvoje prisustvo maltretiraš, što se ne skloniš? Pa dođeš? Vi sam maltretirati da se derete. Ne, o, ti si je izmaltretirala svojim kurvarlucima. Te manipulacije i, negde i, drugde, rekao sam ti negde drugde. Koje manipulacije, druže? Vi ste, jesi ti normalna, Anita. Lepo te zamolila da se pomereš. Evo, pomeri se, zbog nje se pomeri. Boli mene kurac i za mene i ko jebe nas dvojicu. Pomeri se zbog nje. Kad se vi budete pomerili... Šta ja tebe boli kurac? Idi u moj krevet. Idi u moj krevet. Idi u moj krevet. Ja ću ići dole. Neću dole. Važi. Dole ne. A važi, razlepit ću te ovu da neće ti dobiti. Ajde, dobro. Ajde da vidiš. Razlepit ćeš me. Ajde da vidiš. Da vidiš. Priče neće. Pusti je, matora! Pusti! Ubići te, skoji sadale! Matora! Skoji se, ubići te! Jel vidiš? Da si normalno? Idi u moj krevet. Ma vidim, hoću samo da ih kažem... A skoji se, ne! Ne možeš sada! Jebote, šta je s tobom, čoveč? Pomeri se sada! Šta, ti voli, ne, ona, ona, ti voliš ovo. Pomeri se. Nemo, Notorić. Jel može čovek lepo da ti kaže, pomeri se? Pomeri se, jebote, život. Ajde, razdvojte, hoćete da umre ona ovde. Ili vodite u zatvor, ili nju vodite u zatvor. Ne diram je, sedim ovde, ne diram je. Šta je, ne diraš, zamolila da joj ne prilaziš, ti ulaziš u krevet. Popila je lek za srce i za smirenje, nije joj dobro, ljudi. Mato, ajde idi tamo u rehab kod mene, spavaj, brate, ajde. A doći će i tamo. Hvala je monstrum, buraz. Ajde, Matora, gledaju te tvoji, be, čoveče, sin. Ajde, nemoj životu ti, ajde.
Nito, skloni se. Anita, Anita, aj pomeri se. Da si mi se lepo obrati, možda bi se pomerila. Ma ko ja sam ti se lepo obrati? Da ti se lepo obrati. Ma šta sad za ti opet drugi krivi? Tebi da se obratim. Nemoj tako da se obratim. Tako da biš u pičku materinu. Hoću milijon puta, pička ti materina. Pička i tebi materina. Čićeš ti ženu, spominješ klošarku što te razvlače ovde, jebete ko stigne. Svi te prihvatili, normalno, dala ti bre. Šta je tvoj problem? Klošarko raspala, smrdljiva. Tebi lepo se obratim. Kad sam ti rekao ostavi je na miru, neće da te... Ma nije to što te diram, bre! Jok! Pa nije htela da te vidi, zamolila je da te ne gleda. Došla si da ovo prouzrokuješ namerno. Si normalna, bre! Šta je s tobom, Anita? Ti uživaš u ovome, sti imali... Šta je s tobom? Još kažem, ko jebe nas ulicu, zbog nje se pomeri. Pomeri se zbog nje. Pa kažem. Neće. Kad te jebote živimo? Hoće da je maltretira ovako i da je mrcvari. Dok ovu srce ne kokne i to je to. Vidiš da nije dobro, Anita, izađi, bolje jebote, ajde. Vidiš da je stvarno, brate, užasno. Jebote, pomeri se zbog nje. Ajde, kode nju odavde. Ne zbog mene i Marka, zbog nje se pomeri, Anita, imaš li mozga jebote? Mogu i u Marka da izvedu. Mogu. A mogu kad im kažu. Imaš mozga, brate, ja se pomeriš. Ne mogu oni sad, ali... Ja čuješ ti mene? Jeli? No, ona voli. Pogle. Preti se matruj. I nemoj sad, ostani tu, nemoj da je pratiš. Ostani tu, pusti je sutra, pričaj ako ti se priča. Pusti je nije dobro. Sutra kad mi vi budete branjali, opet da mi priđem. Ja, gledaj, ja nikom ne mogu ništa, neće ona... Nije debrani tebi, nije gola je tražila. Razumeš? Čuj, branili da je priđe. Ja ne stajem, niti se mešam u vas. Sad, kako kad joj nije dobro i kad je tražila da joj ne prilazi ženi, nije dobro povraćala, bre, od stresa. Pila tablete za sr... Nego šta? Da je maziš posle Mateje, ne priča. Ništa, htjela sam da ih kažem jednu reč, da se sklonim. To je znači neka čarobna, magična reč. Volim te. Nebitno, šta ću sjela da ih kažem. Čuj, volim te. Koga voliš, ne radiš. Aj, Batora, samo još jednom spomenu ženu. Stvarno ću te ovde drkati dok sam... Ne drkaj me, boli me kurac. Dobro ti neće biti. Ajde, ako možeš, brate, da odeš sa mnom tamo, ja ću te... Ja se u vaše to ne mešam. Niti sam trovo mozak, niti bilo šta. Ti si samo radila što si radila. Ali ako kaže da neće sada te vidi da nije dobro, nije joj dobro. I onda se pomeriš, budeš nekad razumna i ne gledaš svoje dupe. E to je sve. Ne može, brate, da ide. Znači, nismo bitni ni Marko, ni ja, ni niko, nego ona. Pomeriš se zbog nje i ne pratiš nju sada. Pustiš je da odmori, da dođe sebi. Nije joj dobro, Anita, stvarno je nije dobro. Ne znam kojim rečima, kako da ti objasnim. Nema magičnih reči, nema priča sad. Ona ne žele da te vidi sad. Amatora. Šta će biti? Neko do izviđenja. Ajde. Ajde ti ajde. Samo ja ću spavati, neće bogoti, ne sikiraj ti za mene. A nek legne pored tebe, imate mesta. Neka ti legu i spavaj, slobodno spavat ću ja, brate. Sad je pusti, ume, lezi tu i ostavi je sad. No, bez izviđenja. Svakako ne možeš da uđeš sam. Vodu da poneseš. Ajde, gde ti je bademantil, jakna, gde ti je? Evo je jakna. Evo ovo njeno je. Nije, ovo je mesto. Evo jakna. Papuče. Daj mi nam papuče. Ko ne odgovara, daj od Mazirović taj jastuk jedan koji ne odgovara moj, bolje daj taj njen jastuk. Ponesi je. Evo ti jaknica. Daj joj. Matarić. Daj to za oči, ima li, ima? Ima. Čekaj, daj mi ruku. Ajde polako, matara, joj. Umo, spremi se, spavam kod tebe večer. No. Kod tebe spavam večer. No? Polako. Samo ti dođi.